Pratite vesti za sredu 2. jun. Proizvodnja ruskih Sputnik V vakcina protiv koronavirusa počinje na Torlaku u petak 4. juna, potvrđeno je RTS-u. Svečanoj ceremoniji će prisustvovati visoki državni zvaničnici Srbije i Rusije, napisao je na Twitteru ministar bez portfelja Nenad Popović. Srbija je prva zemlja u Evropi koja će proizvoditi Sputnik V vakcinu. Ruski nacionalni institut za epidemiologiju i mikrobiologiju Gamaleja potvrdio je kvalitet vakcine proizvedene na Torlaku i odobrio da se proizvodi. Epidemiološka situacija iz dana u dan se popravlja, krizni štab je popustio mere. Broj vakcinisanih raste, a građani se nadaju letu kao pre pandemije. Ugostitelji su protekle noći radili do ponoći i na otvorenom i u zatvorenom prostoru, a trafike su radile non-stop. Na teritoriji grada Beograda ponovo je uspostavljen noćni javni prevoz putnika. Predsednik Aleksandar Vučić je nakon sastanka sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom i predsednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović rekao da od sutra svi građani Bosne i Hercegovine mogu da se vakcinišu na teritoriji Srbije gde god hoće, kad god hoće. Ne plaćaju ništa, u svakom mestu će svi građani Bosne i Hercegovine moći da se vakcinišu i da dobiju sertifikat kao i građani Srbije, objasnio je predsednik. Svi oni koji su planirali put u inostranstvo mogu da preuzmu digitalni zeleni sertifikat i u poštama širom Srbije. Ministarstvo turizma sa sve više zemalja sklapa sporazume o priznavanju digitalnog sertifikata, a u ovom trenutku to su Grčka, Mađarska, Ujedinjeni Arapski Emirati, Turska i Slovenija. Digitalni sertifikat sadrži potvrdu o vakcinaciji i rezultat testiranja na COVID, a taj dokument do sada je preuzelo više od 130.000 ljudi. Za građane koji nisu u mogućnosti da sami preuzmu zeleni digitalni sertifikat putem registracije na portalu e-uprave, to mogu učiniti u 200 pošta širom Srbije, za šta je potreban samo pasoš, a potvrda se dobija besplatno. Potvrdu možete dobiti i u pošti u Staroj Pazovi. Obilazeći radove na izgradnji nove COVID bolnice u Novom Sadu, ministar odbrane Nebojša Stefanović rekao je da ne želi da precizira koliko će tačno pre roka biti završeni radovi, ali je naveo da napreduju mnogo brže nego što je prvobitno planirano. Naveo je i da će nova COVID bolnica biti definitivno spremna da prvog dana septembra primi prve pacijente. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji se sastao sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom i predsednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović, rekao je na konferenciji za novinare da će Srbija uvek biti uz Republiku Srpsku, poštujući integritet Bosne i Hercegovine. Vučić je rekao da će Srbija po prvi put tražiti izveštaj od visokog predstavnika u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog sporazuma. Predsednica vlade Ana Brnabić razgovarala je sa delegacijom kompanije Shandong High Speed Group o projektima koji su u toku, kao i o potencijalima i planovima za buduću saradnju, posebno kada je reč o putnoj infrastrukturi. Istakla je da se ta kompanija u Srbiji već pokazala kao brz, pouzdan i efikasan partner. Ana Brnabić je izjavila da se ekonomski rast Srbije i BDP-a zasniva između ostalog i na realizaciji velikih infrastrukturnih projekata na kojima radove izvode kineske kompanije, saopštila je vlada Srbije. Precizirano je da je do sada kompanija Shandong u projekte u Srbiji i Republici Srpskoj uložila oko 400 miliona evra i da je to tek početak saradnje. Tri brza voza koja će švajcarska kompanija Stadler isporučiti Srbiji do kraja godine biće od februara puštena u komercijalnu upotrebu na pruzi Beograd-Novi Sad, najavio je danas ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, dodajući da će građani za vožnju od 30 minuta plaćati oko 1000 dinara. Dva puta dnevno će građani moći da putuju direktno od Beograda do Novog Sada i stignu za 30 minuta i to će koštati oko 1000 dinara. Bez mnogo stajanja. Neki vozovi će se zaustavljati na više stanica i vožnja će biti jeftinija, a trajanje oko 48 do 52 minuta, rekao je Momirović, dodajući da će Stadler isporučiti Srbiji prvi brzi voz do kraja oktobra, a drugi i treći do kraja godine. To su najbolji vozovi tog tipa koji postoje u svetu, naglasio je ministar.
U cilju brže i sigurnije dostave računa, javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova omogućila je novu uslugu dostave e-računa u digitalnom obliku putem elektronske pošte, odnosno e-maila. Ovaj način dostave računa dostupan je svim korisnicima, novim i postojećim, bez obzira da li je reč o fizičkim ili pravnim licima. E-račun se dostavlja za izvršenu komunalnu uslugu svakog meseca. Dostava računa putem elektronske pošte, odnosno e-maila, se aktivira na zahtev korisnika. Da bi se aktivirala ova nova usluga, potrebno je da popunite zahtev za dostavu računa putem elektronske pošte koji možete preuzeti na njihovom sajtu www.čistoćasp.rs ili dolaskom na blagajnička mesta Stara Pazova, Nova Pazova i Banovci Dunav. Pozivamo sve sugrađane koji su u mogućnosti da danas dođu u pozorišnu salu u Staru Pazovu i da od 18 do 21 čas prisustvuju humanitarnoj radionici za Stefana Subotića, koji se godinama bori sa teškom bolešću. Stefanu se opet, nažalost, pogoršalo zdravstveno stanje i morao je da otputuje u Nemačku na lečenje. Broj mjesta za prisustvo radionici je ograničen na 100, a učešće u istoj možete obezbediti kupovinom karte u iznosu od 1500 dinara. Edukativni centar Brain on Brain Pazova, organizator je ove humanitarne radionice na kojoj će govoriti Branka Tešić, autor i predavač programa pod nazivom Psihologija uspeha, sidro za sreću. Biće to veče pozitivne energije, a dolaskom ćete učiniti dobro i sebi, a i Stefanu. Najbolji svetski teniser Novak Đoković savladao je tenisa Sandgrena sa 3-0 u setovima na startu Roland Garrosa. Za manje od 2 sata igre Đoković je na terenu Filip Šatrijer zabeležio četvrtu pobedu u međusobnim duelima sa Sandgrenom, koji je do sada u prethodna 3 susreta osvojio samo jedan set. Đoković će u narednom kolu igrati protiv Pabla Cuevasa. Sutrašnje jutro će biti sunčano, a posle podne promenljivo oblačno. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 11, a najviša dnevna će ići do 24 stepena. U petak će biti pretežno sunčano vreme. Hvala vam što ste pratili vesti. Prijatno!